su moji roditelji. Naše prezime je Kašparec. Oni su Česi, porekla, ali moj otac je kao mlad vojnik sa austrijskim pukom došao u Mostar, a moj otac se odmah interesovao za srpski jezik. I tako je počeo da uči i azbuku, ćirilicu, tako. Imao je odmah mnogo prijatelja, jako je bio simpatičan. E, mi smo se tamo izrodili, tri kćeri, a posle još jedna, četvrta. Posle mene, ja sam bila treća kćerka. U Mostaru sam se rodila 1894. I odmah, kako smo mi deca progovorila, roditelji su nas učili česki. Česki da govorimo. Onda sa decom, pred kućom, kad smo se igrali sa njima, smo govorili srpsko-hrvatski. Sa nemačkom decom, austrijskom, tamo su bile porodice austrijske, sa tom decom opet nemački. I tako smo, ko od šale, tri jezika učili odmah od malena. Međutim, nas je otac naučio još male kad smo bili, pa cijelo vreme dok smo se školovali u Sarajevu, otac je sa nama uvijek pravio zadatke i kad smo završili obične naše zadatke, prevode iz nemačkog na srpsko-hrvatski ili obrnuto, kad smo sve to i matematiku završili, sve zadatke, onda je otac rekao, a sad uzmite vaše česke sveske. 1900. godine preselio, bio moj otac premešten iz Mostara u Sarajevo i tamo smo mi nastavili školu. To je bila srpsko-hrvatska škola, ali se tamo odlično učili jezici. I tako smo neku školu završili. Jedno vreme sam pauzirala. Nismo znali šta, nismo nekako mogli da se odlučimo šta da učim dalje. Ali posle sam se ja rešila, bila je otvorena jedna nemačka škola, stručna. To se zvalo Fachschule. Fachschule je to bila za devojčice koje hoće da rade u kancelarijama. I tako me moj otac tamo upisao. Moja sestra išla u trgovačku školu, jedna je učila šivenje i tako svaka po nešto. I to je trajalo 2 godine. U međuvremenu je vladin poverenik tražio stenografkinju, to je bilo 13. godine. A onda su odveli me kod barona Kolasa i on je rekao, sad ćemo da izvršimo probu. Njega su smatrali osobenjakom i nije voleo da nije mogao da diktira kad čuje skucanje mašine. Nije navikao na to. To je onda tek počelo. Tek su počele mašine da se upotrebljavaju i počelo žensko osoblje da se namješta po kancelarijama i bankama. Bilo je to 1914. godine, 28. juna, na Vidovdan u Sarajevu. Na taj dan je bio lijep sunčan i mi smo izašle devojke sve na kej kod društvenog doma, pošto se odande moglo lijepo vidjeti kad prolaze gosti. Mi smo se popele na stepenište pred društvenim domom, a tamo je bilo ja i moje drugarice i moja sestra Ruža. I kad smo došli, već je bilo sve prepuno. Mi smo se među njih tamo smestile i gledali, pošto smo očekivali, interesovalo nas je
kako izgleda ta supruga Ferdinandova. Jer ona je bila iz češke porodice Hotek, a čuli smo da je bila jako lepa. On se u Pragu u nju zaljubio kad je dolazio tamo na bal i tamo odande ju je doveo. Samo ona u dvoru nije bila baš tako simpatična. Naročito car Franjo Josip I nije bio zadovoljan što je on ju doveo. I tako smo odande gledali, a ona se okrenula i mala rukom i smeškala se na decu. I tako smo i najbolje videli. Und was ist das? Der jüdische Tempel, eure Hochheit. Also gibt's denn irgendeine Religion, die hier nicht vertreten ist? Juden, Katholiken, Muslimen, Orthodoxen. Das ist gut für uns. Es agiert sich leichter. I oni su otešli u Belediju, pravo Kejom, sve pored Miljacke. U kojem je auto, Ferdinand? Treće. Tamo su više devojačke škole, dočekani bombom od Čabrinovića. Ali njima se ništa nije desilo, jer je on nekako spretno, kad je vidio neki paket leti prema njihovom sedištu, on je rukom nekako spretno izbacio onu bombu koja se iza njihovih škola rasprsla pred kolima adjutanta Mericija. Merici je bio ranjen. Sad kad je trebalo da se vrate, oni su trebali da preko Latinske Čuprije da okrenu levo, ali šoferu je dato na znak da prestolonaslednik želi da poseti Mericija u vojnoj bolnici i zato da treba da okrene udesno preko Franja Josipa ulice. Tu na tome mestu pred Schillerovom radnjom, tu je bilo zgodno za principa da skoči na papučicu i sa dva metka da ih ubije. Ali on nije htio nju da ubije. On nije htio nju, on je htio koji je iza njih sjedio poglavar Bosne i Hercegovine, general Potiorek. On je sjedio tamo. I on, onda su prestolonasledniku je glava pala njoj na grudi, a ona imala u struku imala ovako jedan buket cveća, buket ruža što su joj dali. Ona je tu imala i sad njegova krv je sve kapala ovako na one ruže. Ali i ona je već malo pomalo gubila svijest i tako to se tu desilo. Nismo znali za taj atentat jer smo odmah čim su prošla kola po Keju, mi smo otišli kući. Za kratko vrijeme došao je i otac sa bratom Ivanom i oni su nam ispričali o ovaj atentatu, o pokušaju atentata bombom od Čabrinovića. Ali oni nisu znali za pravi atentat. Nisu znali ništa, nego posle kad je došao brat stariji, on nam je ispričao da je pištoljem da je ubijen Franjo Ferdinand i njegova supruga. Ali ništa dalje nije znao. To se onako pričalo, brzo se to raznelo. Samo toliko je znao. Kad smo ručali, svi smo ručali i posle ručka zvoni neko u zvonce u Prečovlju.
Moj otac ustao, izašao napolje. Ja vidi kad ono jedan iz vladinog povereništva, jedan činovnik, on je tati na brzinu ispričao šta se tamo desilo. I zato da je sad iskršlo mnogo posla u povereništvu, da je iskrslo mnogo posla i zato je njemu naređeno da je sazove sve, on je znao adrese, imao adrese, pa sazvao sve činovnike da dođu na posao. Da je molio da tata pusti ne samo mene, nego i mlađu sestru Ružu koja je isto radila. I da nas pusti, on, napolju čekaju kočije i da će on nas porednim ulicama da preveze u Belediju, a pošto su glavne ulice sve blokirali, već vojska je sve tamo zauzela, a da je austrijska vojska naravno, i da će nas vratiti opet uveče kočijama, da ne treba ništa da brinu. Kad smo stigli u Belediju, videlo se sve, pa malo pre bila svečanost tu, malo pre svečanost, a sad žalost. Tako je sve bilo učutkano, svi su šapatom govorili, svi su se zgledali, neki su ulazili u kancelarije, drugi izlazili. Kad tamo ja ušla u moju kancelariju i vidim odmah da moje pisaće mašine nema na stolu. I niko ništa, niko mi ništa nije mogao da kaže, nije nigde nikoga bilo tu. Nego trčeći je došao jedan činovnik i rekao da dođem u kriminalno odeljenje, da me zove šef kriminala, doktor Ivasjuk, i da ću da pišem. Kad sam tu došla, doktor Ivasjuk mi je samo pokazao mesto za kojim stolom ima, za mašinom mojom, da sednem. I onda mi je rekao, sad ćemo da pišemo zapisnik sa atentatorom koji je ubio prestolonaslednika i njegovu suprugu. Ja sam, kad sam se ja smestila, počela hartiju da nameštam u mašinu. U to je već on pozvonio na služitelja koji je bio pred vratima i naredio mu da se dovede, da se atentator dovede pod stražom. Kad je trebalo da počne saslušanje i da dovedu Gavrila Principa, ušla su dva inspektora i dovela ga. I ja sam bila iznenađena, jer ja sam ga zamišljala jednog gorostasa, nekog gorostasa, ovako ogromnog čovjeka koji je mogao da takav podvig izvrši. Međutim, kad sam ga vidjela, ja sam bila iznenađena. Došla dva, jedan visok, ovako visok, jedan inspektor, a jedan skoro mali. Svaki sa svake strane jedan, i doveli ovoga malog dečaka. On je tako isto bio srednjeg stasa, ali pre manjeg nego srednjeg. Slab bunjav, bled, skoro zelen u licu. Samo je gledao jedno mesto i oni su ga doveli pred doktora Ivasjuka. I doktor Ivasjuk je počeo sa pitanjem. Ime i prezime, Gavrilo Princip. Rođen 25. jula 1894. godine u selu Obljaj, kod Grahova, Kotar Livno. Zanimanje?
učenik 8. razreda gimnazije. Protiv tebe je pokrenuta istraga zbog zločina umorstva što si mučki pucao na prestolo nasljednika Franju Ferdinanda i njegovu suprugu iz bravnih pištolja, od čega je nastupila smrt. Jesi li razumio optužbu i da li se kaj za učenim zločin? Uzimam optužbu do znanja. Ne kajem se. Jedino mi je žao što je vojvotkinja Sofija ostala mrtva. A zašto se onda pucao u nju? Pucao sam u Ferdinanda i Poćoreka. Prvo je pitao ga za ove generalije, da ime i prezime, oca, majke, ime, pa gde je rođen, tako i gde je školu završio i sve. Ali on je onda rekao da je završio gimnaziju u Beogradu. I on je to sve izgovorio, sve dok su ga takva pitanja, dok su mu postavljali, on je govorio. A kad su mu postavili pitanje, ja sam pisala. Šta god je ovaj postavio pitanje, ja napisala pitanje. Šta je ovaj odgovorio, ja sam opet odgovor napisala. Kad ga je zapitao, jesi li ti ubio danas prestolo nasljednika Franju Ferdinanda? Jesam. Tako je odlično rekao, ko da je došao na neki ručak. Jesam. A zašto si ga ubio? Zato da bih oslobodio svoju zemlju od tuđinskog jarma. Svoj narod. Da bih oslobodio svoj narod od tuđinskog jarma. Tako je rekao. I ja sam to napisao. A zašto si ubio vojvotkinju Sofiju? A on kaže, nju nisam imao namjeru da ubijem. I žalim što se to desilo. Jer ona nije ništa kriva. Ona se nije mešala u politiku. Daj, pročitaj princip u imena njegovih drugova koji su danas kod nas na hrani. Trifko Grabež, Cvjetko Popović, Vaso Čubrilović, Muhamed Mehmedbašić, Danilo Ilić, Nedjeljko Čabrinović i Gavrilo Princip. Sad znate sve. To nas odmah ne povješate. Zašto vi mladi dok umrzite ovu vlast? Već sam rekao da sam ja Jugoslovije nacionalista. Naše su težnje da ujedinimo sve jugoslovenske narode pošto se oslobodimo austrijske tiranije. Naše težnje, kažeš. Koga ti to misliš kad kažeš naše? Koliko vas to ima? Mislim na svu bosansku omladinu bilo koje vjere. A ima i džubreta koje drugčije misli. Po tvome onda treba svu omladinu da pohapsimo. Ako bi vi priznali da vas je poslala i opremila srpska vlada, imali bi bolji postupak na sudu. A i tako ste u Beogradu skrojili plan. Nije to istina. Srbija s tim nema ništa. Sve si znači ti sam organizovao sa ovih šest mladića. Neću vam više reći ni riječi, pa makar me ubili. A odakle ti je bilo oružje? On je čutao. Ko te je naučio da gađaš iz pištolja? Ništa. Čutao. Ko je bio s tobom? Ko je bio s tobom u vezi? Ništa. Nikakav odgovor. I tako nekoliko tih pitanja, kad visoki inspektor ga ošamario po licu, tako, valjda po ustima ga udario. Tako ga je udario po licu, a onaj drugi s druge strane. Kad u to navaljila krv navaljila iz nosa i iz usta, ovako čitav mlaz. I on je samo stajao ovako, ništa, nije imao maramicu da se obriše. I šta, nije ni mnogo ni vredjela maramica, jedna maramica za ovoliku krv. Ja nisam mogla to da gledam. Ja sam ustala i rekla sam, gospodine doktore, tako smo ga uvijek titulirali, pravnik je bio. Gospodine doktore,
zabranite da se ovaj hapšenik tuče, jer ja to ne mogu da gledam. I to sad, bez obzira na neko političko osjećanje ili šta, ali je kao čovjeka, ja nisam mogla da ga gledam kao čovjeka, tako krvavog i bednog. A oni, oni pitali, još postavio još neko pitanje, ali on ništa nije htio da odgovori. I zato sam ja uzela maramicu i dobacila maramicu, rekla sam, uzmi pa se obriši. Sav krvav Gavrilo Princip me je pogledao i nasmešio se u znak zahvalnosti, ali maramica je bila odmah puna krvi. A mene su svi pogledali, kako sam ja to tako smela da dobacim maramicu. I ništa, odveli ga. I meni ništa, doktor Ivasijuk ništa nije rekao, nego je samo okrenuo i on pa izašao i ja sam izašla u predsoblje i bila sam srećna što sam se oslobodila toga posla. I tako je onda dao naređenje da ga vode u zatvor. A nam u mojem zapisniku ostale su samo generalije i ništa drugo od Gavrila Principa, samo da je iz toga se vidjelo kako je čutao i nikoga nije teretio, iz toga se vidjelo kako je on veliki čovjek i grostas. Kad je atentat izvršen, onda su dolazila akta iz Beča od Ministarstva unutrašnjih poslova i iz dvorske kancelarije. Moralo je da se odgovara na to sve potanko, da se pošalju izveštaji kako je taj događaj bio, kako se sve desilo i sve oko toga. I mi smo naravno imali mnogo posla. Radilo se dan i noć. Odemo samo na ručak u 2 sata, u 4 sata se već opet vraćamo i radimo opet uveče, pa nekad i do 12 sati. I to je bilo jako zamorno i mi smo bili nezadovoljni ovako, nismo mogli da izdržimo. Sam šef personala nam je rekao, tražite nešto lakše. A on je meni, šef personala, rekao, u banci, u Narodnoj banci Austro-Ugarskoj traže jednu dobru činovnicu i ja sam vas preporučio. I tako sam ja bez pol muke dobila lepo mjesto u Narodnoj banci. I to je slika moja iz doba kad sam primljena u banku. I ta je slika tamo bila u Beču, a oni su namjeravali krajem 17. početkom 18. godine da izdaju nove stotinjarke. I moja slika im se dopala. Kad su mi predložili da pristanem da moju sliku dadu na stotinjarke nove Austro-Ugarske, ja nisam pristala. Sama danas ne znam iz koga razloga, jednostavno nisam pristala. A danas bi pristala, ali danas neće niko da mi tako nešto ponudi. Danas bi pristala jer znam da sam onda mogla da imam od toga koristi. Onda nisam razmišljala o tom. Mog budućeg muža upoznala sam u Sarajevu 1918. godine kad je on stigao sa pukom Vojvode Stepe Stepanovića i bili su pozivani od Sarajlija, toliko su ih Sarajlije srdačno primali, a onda smo se našli u Pragu kad smo mi 19. godine stigli. Radila sam u jugoslovenskom poslanstvu u Pragu. Posle nekoliko godina zvao je ministar
Branko Lazarević, medicinara Varišu Lazića. I onda je došao i on u poslanstvo, a udala sam se za njega 30. godine. Radili smo zajedno i živeli u Pragu sve do 38. kad je Nemačka, kad su došle nemačke trupe sa Hitlerom na čelu su oni došli. I naravno, poslanstvo je moralo da se likvidira i da ostane samo konzulat u Pragu. I mi svi, poslanik i još nas nekoliko činovnika smo bili premešteni u Beograd, u Ministarstvo spoljnih poslova, gde smo radili do, to je bilo 39. godine smo stigli, a ostali smo do 1. aprila, do 6. aprila 1941. godine. Od onda sam ja bila bez posla, ostali smo bez posla, jer je i ministarstvo bilo rasformirano, glavešine su otišle u inostranstvo, a mi, mladi što smo bili, mi smo ostali tako reći na ulici. Ja sam od onda zapravo penzionerka i primam staru penziju, onu jugoslovensku. Posle rata 48. godine moj muž je umro u Beogradu, tamo je i sahranjen, a ja sam ostala bez stana. Ja sam prešla u selo kod rodaka moga muža, u Radovanoviće, i tamo sam živjela do 74. godine, kad sam dobila stan od Udruženja penzionera u Gornjem Milanovcu. Živim u Gornjem Milanovcu, u garsonjeri solitera, i jako sam zadovoljna. Imam mnogo prijatelja i dobar komšiluk, naročito volim decu iz komšiluka. Oni su mnogo prema meni poslušni i ja njih volim, oni vole mene. I tako nekad izađem u šetnju, ali ne pamtim, valjda 2 godine nisam bila kod lekara. Komšiluk se brine o meni, imam i iz familije moga muža 2 Zaovića i oni dolaze kod mene, da li mi nešto treba, kad treba nešto da mi donesu, da mi urade i tako. I ja sam zadovoljna, eto, navršila sam 87 i 7 meseci.